Thank you.
Moramo se dogovoriti, onda ćemo vidjeti. Kada bi ovo smisku sam? Prvo da podesimo, to smo rekli, ne znam. Moramo se smiriti. Tišina! Sad samo taburaši, pa onda će te vi pirati. Možete provjeriti, izvolite. Sve do Vukovara, nema nigdje opaki večara. Od Požege i Županje, sve do Vukovara, nema nigdje opaki večara. Da vidi šta treba. Jeste, kaj? Treba nekog podignut, snizit? Malo, prvi glas, molim? Prvi glas. Bas priče, malo priče, samo da se više... Koga je uzdignut? Njega, njega. Malo bliže, malo bliže. Ne trebamo bliže, mogu ja njega podignuti. Molim? Pa da, vi ne možete podignuti. Da, da, ali ostavamo. Ali mi smo se svi drugoga, ne njega. Evo, mi sad jedno stavimo, moramo ostati u istom položaju. Da, da, da. Kad se naredi da... Da, da, da. Da, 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 Jel možete ući, možete još iza skroča, sraga tamo put. Ko još pjeva? Jel pjevate vi? Prvo ćemo zvuči. Ko nema posla, svi van odite. Ko nema sad, ko ne pjeva, morate van otići. Sad. Samo članovi kuda ovdje ostati. Samo ti nuta. Poslije ćete, sad ne možete biti tu. Ajde, molim vas, neću mi da uđe. Dobro. No, pre sad je to... Pregužva i najedaputim. Para que llore.
snimam. Dobro, e sada će ja zvani prvi put, nakon 3, 4, 5, nema veze. Hoćete vi svaku svoju kuću, vidite dom za leš. Hoćete vi svoju kuću. Dobila je djevo. A ti
ništa, sad ne smijete u kameru nikako gledati, onda to moramo baciti. Znači, samo se razgovarajte, gledajte u ovu Jugoslaviju, malo tamo, samo ne u kameru. Po grupicama, da malo imamo bliži situacija, da malo to što vidimo sad. To može biti klapno. Žamor može biti klapno. Može biti klapno, će ti sve. Dobro, dobro. Nije išta kamera, nije išta. Ajde. Ajde. Kadar 8, treći put.
Da, vidi što ide moga. Pa vi ludi posao, ne? Bolje ste ovako novi nego. Sedam bre, evo. Gdje je to najviše? Gdje vidi? Neću Thank you.
Potreba u publiku. Gdje se domagao ćevap? Kota? Oh,
okolo i tam okolo. Thank you.
Ajde, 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 ajde,
prošelaca. Pa probat će, pa ako nam je dobro probati. Ovako je to ponovno. Nego, tavat? Samo malo. I biku i ovaj taj kolik metar. To ne ide. Ne ide, nego. Sa metrima ništa ne ide. Samo, ne gazi, samo ovaj. Ja ću vidjeti dalje, znaš, drugovojte se ovaj. Žuže. Mogu se vidjeti.
Thank you.
Razmaka malo. Hoće se zapreći na kola tam? Ne, nemaju šta raditi to zapreći, da mora biti u podubini. Ide, jel? Da. Čak bi bilo najbolje da su dva kola. Ma da, oba dvoja, to mi bi naravno možda su jedna na cesti, druga. Na šta? Neću. Koliko još smaka? Na onaj mostić mogu doći. Na koji? Ovo je prvi betonski. Možda ako ne mogu biti teoretski dva kola, onda mora biti jedno jebi. Ovo će biti ovalno od ovo. Mačo, pa nećemo po dubini. Mata! Nek dođe kolo sad probat tu bliže nama. Do ovoga širokog. Pređu od ovog betona malo tu.
tamo ima i ovih među, gledaj kako su. Da, da. Dečki, vas dva van, kome sam rekao. Ne može neko smatri. A da plešu po ovom tu mostiću malo. Čuj, daj probajte da sad malo ovako žene. Hajte vi sad na drugu stranu da vas vidimo s licem tamo uz ogradu. A vi probajte kolo ih malo u širinu po mostiću da niste uzeli toliko. Koliko može. Deli. Da li su ti kola dobro? Kaki, kola jednamo, sad ćemo ti reći, di. Kola nisu dobre, jer su ugražuju materiju. I pokrivaj se. Pa reći ću ti ti smovo riješiti još. Sad je sad i presirano. I se bavimo malo iz kola, pa da ih samo kako vas. Dani! Ajmo, Beli. Ona je auto čije? A vi za auto čije, ja ne znam. Ti malo, ti pa ne znam. Možete stisniti bez ona kao prst. Kak je? Čuj, čije onaj auto se još vidi, auto onaj treba maknuti. Hajte vi probu svirači na, da vidimo kako kolo igra sad. Hajde da vidimo. Ja ću pusti playback. Ili pusti playback. Evo, pustit će vam za probu. Ide. Igraj. Pajte, snimamo nagra, ide. Kamera, klapa, playback, pazi. Oh,
ovo. Baca. Da. Thank you.